A mislite da sam idiot? A stvarno mislite da ja ne znam? Ja to znam već godinu i... Otkad znaš da ti rade iza leća? Godinu i četiri, pet meseci. Ali i ti ih i sada još uvek, iako novine pišu, i otkrivaju svakog dana neke čudovišne dokaze, trudim, a ti i dalje ih A ja slušam svaki dan kako neki imaju dokaze, pa se ja plašim, pa ne znam šta sve. I da tebe ucenjuje neko, i umirem od da smeha, su predali Amerikancima nešto protiv te. I umirem od smeha na takve gluposti. Umirem od smeha na takve gluposti. U pitanju je, možda sam ja zbog toga kriv, u pitanju je moja slabost. Verovatno, obično ljudi sebe hvale kada to govore, a u politici je svakako slabost. Ja ne mogu da zaboravim to što su mnogi ljudi dobro uradili. I nemam pravo da im samo sudim onome što je loše urađeno. Da li mogu da se družim sa ljudima koji su želeli da unište moju porodicu? Oni su obeležili jednog dečaka. Ali oni su preko porodice hteli tebe. Ako mogu samo da kažem. Ne interesuje me to što su hteli mene, za to imate uvek pravo. To je u politici dozvoljeno. Možete da kažete, izlazim iz te stranke, borit ću se na drugi način, osnovaću svoju stranku. Ali da se borite tako što ćete nekoj stranoj službi, da se dodvoravate time, što ćete onima na čije ste listi ili izabrani ili postavljeni na određene funkcije, i upravo zahvaljujući tome da progonite sina, da progonite brata, da progonite oca. A ja neću da odustanem ni za živu glavu. Kao predsednik Republike imam pravo, teraću i goniću vladu da tu, svu tu bandu, sve te klanove, rasturimo direktnim udarcima u glavu. Maljem u glavu. I to neće da bude štih proba će da bude da vidimo da li rade naši ministri i svi drugi u državnoj upravi. A ovo će da bude realnost u danima i nedeljama koje dolaze. Izvolite. Onda su rekli Siniša Mali. Prvi dan je bilo 24 stana. Ima hteli su da kažu da su u stvari svi oko mene lopovi i kriminalci, zamislite, to govore i Miškovićeve sluge i satrapi. Najgorih lopova u Srbiji, najbliži satrapi, oni koji su ojadili ovu zemlju. Zamislite kad vam o poštenju govore takvi ljudi i oni vam drže moralna predavanje. Kažu, pa dobro, to u Srbiji postoji da ko čemu kurve o poštenju. Oprosti na tome. Naljutićete se, Žarković. I ostali koji su za Miškovića radili i Miškoviću služili, a svuda okolo vide sve one koji su gori od njih. Ali, ima tu jedna zanimljiva stvar. Je li bio naslov u novinama Siniša Mali ima 24 stana? Je li to bio naslov? Jeste. Sprdala se cela Srbija. Tako, momci, devojke, tako bilo? Sutradan je, pa nema baš Siniša 24 stana. Ima jedan stan. I to ne u Crnoj Gori, ne na Bahama, ne u Sredozemlju, nego u Bugarskoj, na Crnom moru. Pa čovjek nije normalan. Šta će njemu stan i taj jedan na Crnom moru? Pitao sam ga posebno što, ajde ne govorim o drugim stvarima, potpuno bez veze, ali on to uzeo mnogo ranije. Znate, on se bavio biznisom ceo život. I on je sve što je radio i zaradio, zaradio u vreme žute vlasti. Tad je bio privatizacioni savjetnik. Pošto su oni mnogo krali, ko zna šta je on tu, koga od njih savjetovao i kako je to savjetovao. Ali on to radio tada. Možda su mu i udelili nešto. On je to tada radio. Ništa nije radio za vreme beogradske vlasti, za vreme svog vladanja. Nisu mu ni rekli. Ne mogu da mu kažu ukrao si na ovom ili na onom projektu, pošto nije. Ne mogu da mu kažu da je loše radio, pošto je uspeo da za tri puta umanji deficit grada Beograda u odnosu na to kako smo imali ranije. Pošto Beograd, čini mi se, nikada čistiji nije bio, pitajte čak i gradonačelnika Zagreba koji je to rekao sad kad je bio u Beogradu. Pogledajte kako se gradi i koliko se više gradi od, neću da govorim, dakle, od Ikeje do vrtića. To mostove više i ne primećujemo, nisu nam ni važni. Zgradit ćemo sad još jedan most sledeće godine, veliki na Savi. Dakle, to je taj Surčin-Obrenovac koji ćemo da pravimo. To više nisu ni važni, ni veliki projekti. O tome smo sanjali nekada decenijama, o Beogradu na vodi da ne pričam i o svemu drugom.
ostavimo to sve. Ostala je optužba da je radio za offshore kompanije. Ne, on je njima pomagao da naprave takve poreske šeme, jer to je savjetnik koji je po njihovom zadatku bio dužan da to uradi. Nema krivice nikakve, ali da vidimo ima za nešto za što može da bude. Da li je on bio u sukobu interesa 2015. godine ili ne, da li je i dalje bio direktor toga i toga. Dakle, najteže delo koje može da mu se stavi i koje je nemoralno, koje nije krivično delo nikakvo, da li je u sukobu interesa ili ne. I ja vam kažem, dokaže li se da jeste, neće biti gradonačelnik. Izvinite, što ste lagali narod ima 24 stana? Što ste mu stavljali metu na čelo da svi ljudi misle kako je prebogat i kako toliko toga ima da može da baca? A niste to pisali za one koji imaju svoje pašnjake i koji imaju svoje zgrade po Beogradu? Niste to pisali za one koji imaju svoje, rekao bih, blokove zgrada u Novom Sadu? A ovaj je kum, kaže. A Šutanovac nije Tadićev kum. A Pajtićev kum nije Pavličić i Elezović, najpoznatiji pošteni ljudi u Novom Sadu. A to nisu kumovi. A ovima kojima nemaju šta da kažu, onda vode takve vrste kampanje i nikad ništa ne urade. Ali je važno da ubrljate, da umeljate sve u blato, da napravite sve najgori mogućim. Pa ako prođe, prođe. Neko će da posumnja, neko će da kaže, joj što su grozni ti i ti, nije to baš sve tako. Koliko sam ti puta, Babiću, rekao, šta bre ideš ti u otmena letovališta na Hvaru, Brionima i tako da, šta bre radiš tamo, čoveče? Idi u Hrvatsku, ne smeta mi, ma nemoj bre da ideš u Skupoce na letovališta. Šta radiš na Brionima? Ima drugu kuću. Neki ima, idi kod druga u Sopot. Nađi druga u Sopotu, a ne na Brionima. Jer naš narod nema drugove na Brionima. A ti se ljuti koliko hoćeš na mene. A kad te nepravedno napadaju, Babiću, kad su te napadali lažima kako si ti vozio onaj automobil, a ko je bio, Babiću, tu da te brani? Jedino ja. Bilo je još nekoliko ljudi. A svi ostali su ćutili, još mnogi su mislili da si ti stvarno vozio Babiću. Nije Babić vozio, da znate. Imamo snimke, nije on vozio. Lagali su kao i obično. Ali sam ga branio. A neću da te branim, Babiću, za Hvari, za Brione. Neću da te branim. Neću da te branim nikad za Hvari, Brione. Kad naš narod bude mogao to sebi da plaća, e onda idi ti. I nije problem da je to jedno. Pa kaži, otišao sam jedan put, šef. U redu je, svako od nas voli da se provede. Sve u redu. Ama bre, nemoj svake godine po tri puta. Nije tri put, nego dva put. Izvini, Babić, opet sam pretarao. Veoma mi se sviđa da kažem istinu narodu. Nisam vas... Znači, Siniša Mali je kao direktor dve offshore firme kupio apartmane u Bugarskoj. Ali da, to smo u papirima dokazali. U tuđe ime i za tuđ račun. Tačno. Prepostavljam da vi znate za koga investirao taj novac, jer u tom trenutku i bio vaš savjetnik. To je bio falsifikovan potpis. Ok, onda idemo do Zlatibora Lončara. Kao što ti, mene sad interesuje kako se desilo to da opet imenujete za ministra zdravlja osobu koja je već tada, i što je bilo poznato u javnosti, bila optužena da je čak učestvovala u nekim ubistvima. Provjeravao sam i sem priča na koje sam čuo, nisam naišao na dokaze koje bi bilo šta govorili protiv njega. Da li možete da objasnite kako je došlo do toga da kupite stan od Jelene Kalinić? To jest, da li ste stan kupili ili dobili i zašto baš od Jelene Kalinić? I šta je sporno? Ja sam lično odnio sve ugovore policiji. Da li ste vi njega pitali, da li vam mama objasnio tu koincidenciju da je kupio stan od njih? Bukvalno 10 dana nakon tog smrti, da, pitao što je rekao? Ne bih govorio o našim privatnim razgovorima. Imajući u vidu da ste rekli da je u pitanju pozajmica i da ste to pozajmili, a da je reč o priličnom iznosu novca, jel možete da nam kažete koliko ste, na primjer, uspeli do sada da vratite? Ja želim da vas obavestim da je nesumnjivo iza onoga što se dogodilo u Sava Mali, što je vrlo neprijatno, ali je urađeno nešto veoma loše, urađeno je nešto što ne sme da se ponovi i iza toga stoje najviši organi gradske vlasti u Beogradu i oni će snositi i krivično-pravnu i prekršajnu i svaku drugu
vrstu odgovornosti. Ovo da je 6.940 građana većinu uplatili identičan iznos od 40.000 dinara. Da, zato što vam to rade ljudi po opštinskim odborima. Pitanje je kako je moguće nekoliko hiljada građana uplatiti 40.000 dinara? Pa zato što imamo ljude, pa zato što kažemo ljudima, a sad ću da vam objasnim kako. Sedimo nas dvoje i bude tu i neki treći čovjek. Ja ne znam da li je to tako, ali pretpostavljam. Ali je vaš otac imao povlašteni položaj kada je dogovarao prodaju oružja sa Krušikom 2017. Ja vam kažem da je to potpuno, to je potpuno izmišljotina. Koji je demantovao... Je li taj dokument izmišljotina? To je potpuno izmišljotina. Neke vaše ministre je istraživačka mreža KRIK prozvala za njihov stan, navodeći da ne mogu da dokažu, reče gospodinu Vulinu, da ne može da dokaže poreklo svog stana vrednog 200.000 evra. Da li vi verujete u sve ono što smo mogli pročitati ovih dana u medijima, da je u pitanju tetka iz Kanade od njegove supruge, koja je, a on je po 9.000 donosio u Srbiju. Je li ta priča zvuči realno? A kad je Vulin dobio taj stan? Važan je detalj. To je moje pitanje za vas, pošto ste to bolje pratili nego ja. Ja sam to bio u Njujorku, nisam imao vremena. Pa da mi odgovorite, kad je Vulin dobio taj stan? Kada je bio direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju. Nije istina. Nego? Vulin je to dobio pre nego što je na bilo koji način ušao u vladu. U junu mesecu 2012. godine. Da li je bio direktor kancelarije? Nije bio ništa. Dobro. Nije bio ništa. Vlada je formirana početkom avgusta 2012. Ali svejedno, da li je kao državni funkcioner u obavezi? Samo vas molim te, kako je su... Da objasni poreklo imovine. Sačekajte, kako je to svejedno? Kako je to svejedno? Dakle, mi smo ovim ustanovili da Vulin kao predstavnik vlasti nije ukrao ništa. Dobro. Je li to tačno? Je li to tačno? Ako su ove činjenice koje sam ja iznao precizne. Ako su precizne činjenice? Ako su te činjenice precizne, dakle, lako ćete proveriti. Dakle, on nije ukrao ništa u vreme dok je bio na vlasti. A zašto je onda Agencija za borbu protiv korupcije? Postavlja se pitanje, a zato što je on u to vreme... Prosledila... Zato što je verovatno bio poslanik. Tužilaštvu. Zato što je verovatno bio poslanik ili nešto. To mi je s tetkama, znate, kad sam slušao Đelićeve tetke, on je doduše multimilioner, ali i sve drugo, uvijek mi je to nešto teško. Ali ja predlažem sljedeću stvar. Da sve te agencije i svi ti zajedno povedu još jedan put istragu, baš oko Vulinovog stana. Ali je važno za ljude da znaju da ništa nije ukrao i da se to nije dogodilo i da to nije njegovo od kada je na vlasti. To je veoma važan detalj. Za razliku od svih ovih drugih koji su se obogatili na narodnoj grbači kad su na vlasti. Da li mu je to dala sestra, tetka, strina ili uzeo od bilo koga iz neke tadašnje vlasti, to je onda neko drugi kriv. I možete govoriti o tome da li je petljao, da li je ovako ili onako, ali nije ukrao. Jeste li nekad videli skupoceni persijski tepih izatkan od zlata, ali samo ima jednu rupu? E, ta rupa u Evropskoj uniji, to ćemo biti mi. Više nećete imati hrabrosti da ne govorite, jer kakvo je to čovek koji može da gleda majku u ritama, a da ne zaplače za njom? Kakav je to čovek koji za sebe ostavlja decu, nepismenu, nesrećnu, decu bez prilike, bez šanse, bez prava da nešto promene? Kakva je to Srbija u kojoj se ništa neće promeniti? Zamislite Srbiju u kojoj će ovi večno da vladaju. Zamislite Srbiju u kojoj se ništa neće menjati. Zamislite Srbiju u kojoj će zauvek ostati ovako. Zamislite Srbiju u kojoj će stalno biti sve više gladnih i ono šaka bogatih. Zamislite da živite do kraja svog života u Srbiji u kojoj će večno da vas tlače i vi ćete večno da ćutite. Zamislite Srbiju u kojoj se ništa neće promeniti, pa kako smete da ćutite ako takva Srbija može da postoji?